Poštovani gledalci Srpske televizije i slušalci Srpskog radija, dobro vam veče. Nedavno je Srpska književna zadruga iz Beograda objavila knjigu Milovana Đilasa koja se kratko i jasno zove Crna Gora. Đilas je ovu knjigu pisao u Sremsko-Mitrovačkoj kaznionici 1958. godine, u kaznionici koja mu inače nije bila nepoznata jer je i polovinom 30. godina zbog svoje komunističke i revolucionarne delatnosti tamo odležao 3 godine. Knjigu je vrlo brzo, kažu oni koji su to upućeni, napisao, prosto izlio na papir. Međutim, knjiga je 35 godina čekala da se pojavi kod nas, u Srbiji. 60. godine je objavljena na zapadu. Čak i ovo izdanje koje je došlo posle 35 godina u neka smutna vremena nije, čini mi se, doživelo valjano čitanje ove knjige, a možda nije bio ni pravi istorijski trenutak. Naš večerašnji sagovornik je nekim slučajem trebalo da bude recenzent, nego zapravo pisac predgovora ove knjige, međutim, zbog nekih svojih porodičnih prilika, odnosno neprilika, to je izostalo, pa je u knjizi predgovor Bogdana Popovića koji je napisao početkom 90. godina. Ali sam upravo gospodina Dragana Stanića, predsednika Matice Srpske, književnika, pesnika, profesora na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, pozvala da pričamo o ovoj i nekim drugim temama, ali bez sumnje o, čini mi se, vrlo značajnoj i danas aktuelnoj knjizi Crnoj Gori Milovana Đilasa. Gospodine Staniću, dobrodošli u Srpsku televiziju i hvala vam što ste učinili napor da iz Novog Sada dođete. Znam da to nije jednostavno, ali je bilo značajno da pričamo na ovu temu. Bolje vas našao i drago mi da ste me pozvali. Slažem se potpuno sa vašom konstatacijom knjiga. I ova knjiga je inače fenomen Milovana Đilasa. Apsolutno zaslužuje i to vrlo veliku našu pažnju. Da. Vidite, ja moram da priznam neke svoje predrasude. Milovan Đilas je važio kao neko ko je kolokvijalno rečeno izmislio crnogorsku naciju. Misli se na onaj njegov tekst u borbi prvog maja 1945. godine, gde je na neki način izmišljena ta nacija. Ne zna se u javnosti da je on vrlo brzo, rešavajući se nekih svojih ideoloških zabluda i, kako bih rekla, uverenja, vratio se u to isto srpstvo. Kod nas je važilo da je to on učinio tek negde pred kraj života, što apsolutno ova knjiga dokazuje da nije tačno. Ali evo samo da kažem, pa ću prepustiti vama da vi to objasnite. Knjiga je neobično pisana, odnosno koncipirana, ima 3 dela. Prvi je Mojkovačka bitka, drugi Vešala, treći Kraj. Ali kada je reč o Mojkovačkoj bitci sa kojom će početi, čitala sam razne tekstove istoričara o tome, ali ni jedan tekst, verovatno je tu umeće pisca, jel, talentovanog književnika, nije tako ostavio uverljiv utisak kao ovaj Đilasov. Neki mu zameraju malo patetike, ali to je neka druga strana priče. Ne znam kako ste vi doživjeli taj deo o Mojkovačkoj bitci. Pa rado ću vam odgovoriti na sva vaše pitanja, ali možda da krenemo od onog i vašeg početka. Dobro. Početka vašeg izlaganja. To je taj frapantni razmak između pojave knjige u inostranstvu i ne samo te, svih njegovih knjiga. I potom pojave na srpskom jeziku. Da. Mislim da je to jedan slučaj koji nam svima služi na veliku sramotu, ali naravno prvenstveno režimu ondašnjem. I bilo bi jako dobro kad bismo tu sramotu primili na sebe danas. Bez obzira što je nismo mi kreirali. Ali tu sramotu naprosto ne smemo sebi više da dozvolimo. Dakle, bez obzira što nam se mišljenje nekih ljudi neće svideti, mi moramo napraviti jednu demokratsku atmosferu u našem javnom prostoru
da možemo mirno da čujemo šta ko izlaže, a onda da isto tako mirno kažemo šta o tome mislimo. Da, baba. I ja mislim da je jugoslovenska sredina umela da sasluša valjano ono što Đilas govori, da bi mnoge stvari išle ipak znatno mirnijim i boljim tokovima u pogledu našeg društvenog razvoja, pa onda i u pogledu one kritične tačke kada se ta zajednica politička počela raspadati. Verujem da bi, da smo izgradili kulturu dijaloga do te 89. 90. 91. da bi to izgledalo sasvim drugačije. Pa nismo izgradili ni danas, a kamoli tad. Da. Nažalost. E, to nam je zadatak sad da učinimo. Da, da. To pokušavamo, ali teško ide. Jeste, da, jeste. Teško ide. Što ima mnogo toga u našem nasleđu, što nas je naučilo da ne umemo mirno da odgovorimo dakle, drugim ljudima. Taj, možda ta prosvetiteljska paradigma nije dovoljno se učvrstila u svim segmentima čitave naše zajednice, mada ona u srpskoj kulturi postoji vrlo jaka, da. Za razliku od nekih drugih okolnih naroda koji tu prosvetiteljsku dimenziju nisu imali. Ali mi to imamo i treba na njoj da onda prosto insistiramo, da je razvijamo i da je sučelimo sa onom još snažnijom duhovnom tradicijom našom hrišćanskom, pravoslavnom, koja je uvek imala tu otvorenost i prema Bogu i prema ljudima. Tačno tako. E sad da se vratimo na Đilasa i kažem na taj prvi deo ove knjige, Mojkovačka bitka. Nedavno smo imali aktuelnost te čitave priče. Mogli bismo, čini mi se, u mnogome naći, ako se slažete, kada su u pitanju neke dileme oko svega toga, koincidenciju sa ovim događajima koje Đilas opisuje. Slažem se. Prvo, ajde krenemo od opšte ocene ovog romana. Roman je zaista veoma dobar, najblaže rečeno. To je roman koji nudi zaista obilje dobrih istoriografskih saznanja i uvida. I Đilas se veoma trudio oko toga da to izgleda u tom pogledu, dakle kao istoriografski opis, verno i da tačno odgovara onome što se zaista zbivalo. I kad se, potpuno se slažem s vašom ocenom, kad se uporedi sa izvorima drugih saznanja, sa i istoriografijom i to onom najboljom, recimo o tome najbolje pisao Novica Rakočević, jedan od najboljih istoričara koje je Crna Gora dala, to se onda vidi da je Đido zaista to uspešno sve ugradio u roman, tako da roman može biti iskorišćen i da se dođe do valjanih istorijskih saznanja. Apsolutno. A s druge strane, ja bih istakao da ova estetska dimenzija njegovog romana je izuzetno uočljiva, primetna. Jer je opet Đido tu vrlo rafinirano ulazio u one psihološke nijanse koje su karakteristične za to mnoštvo likova koji se pojavljuju. Pošto je reč o romanu Triptihu, tu se svaki deo od ove tri celine pojavljuje sa novim junacima i pomera se nešto da vreme, jel? Mada da je prostor Crne Gore i to taj prostor negde oko Morača, Kolašin, taj deo Mojkovac. To je taj, je na kraju se... Da, crnogorski deo Sančaka. Je, da. Bitka, odnosno kraj se završava upravo na tom, ali to su opet crnogorski boljari, što bi se reklo ruski. Tako da je, mislim, u tom pogledu to ne samo istoriografsko saznanje, nego i veliki estetski učinak. Da, to je jako važno zbog potpune, da kažem, reaktualizacije, reafirmacije književnika Milovana Đilasa. Na tome se obilo to radi i mnogi su ljudi dali vrlo valjane priloge. Vi ste pomenuli i tekstove Branka Popovića. Podsećam da je u ediciji Matice Srpske, odnosno izdavačkog centra Matice Srpske, pre nekoliko godina izašla knjiga koja upravo pripada Đilasu i čitav niz drugih priloga, još i Matijine besede i tumača drugih, poput recimo Čede Mirkovića i tako da sad ne nabrajam. Ali mislim da je već prilično dozrelo mišljenje da je u svakom slučaju opus Milovana Đilasa, književni opus, zaslužio vrlo temeljito i pažljivo čitanje. Da, kada sam pročitala ovu knjigu, to je, moram priznati da je to prva knjiga koju sam pročitala Đilasova, kažem, neka razna predubeđenja su u pitanju. Ja sam se pitala, Bože, kako je moguće da čovek ovako velikog književnog dara
se ne bavi samo ovim u životu, šta mu je drugim rečima trebala politika. Ali dobro, to su neka lična razmišljanja, ali se poklapaju sa ovom vašom ocenom njegovog književnog talenta. Pa tu književnost možda ne ide daleko od života, jer i u književnosti se, kao i u životu ostalom, sanja o nekim boljim svetovima. Tačno. I Đilas je imao u mladosti taj san koji je u svakom slučaju za respekt. Nažalost, on je, sanjajući taj san, naročito od momenta kada je ušao u vlast, počinio niz stvari koje slobodno možemo reći da su ozbiljni grehovi. Jeste. To su grehovi koji su se iskazali prvenstveno u odnosu prema sopstvenom narodu kojem pripada. I mislim da je to jedna visoka mera neodgovornosti prema narodu, iskazujući se paralelno sa odgovornošću prema ideološkoj veri koju je on u sebi odnegovao. Pa zato je bila moguća ova knjiga, zapravo bilo je moguće da je napiše tek onog trenutka kad je sa tom ideologijom i tom ideološkom verom raskrstio. Tako je, tako je. Ali to se pre toga, znači taj njegov komunistički period se manifestovao u više stvari koje su učinile ovako da osetimo duboko koliko je taj čovjek učinio nešto što se ne čini. I recimo odnos prema Isidori Sekulić je tu također vrlo karakterističan. Jedan od ozbiljnih grehova, ne samo prema Isidori, nego i prema celokupnoj književnoj i duhovnoj kulturi srpskoj, koju je on ocenio kao građansku, pa je onda imao potrebu da se obračuna kao pravoverni komunista sa tom građanskom ideologijom. Knjiga Legenda o Njegošu je jedna knjiga koja takođe njemu, ne da mu ne služi na čast, nego mu služi intelektualno posmatrano na sramotu, jer je prosto jednu tvrdu ideološku schemu ugradio u jednu osetljivu materiju koja tu ideološku schemu ne trpi, pokazuje da je to jednostrano telo. Ali je to vrlo karakteristično za Đida, jer je on, pazite, on je 51. godine objavio tu knjigu, odnosno 51. godine objavio tekst o Isidori, već početkom 52. je izašla knjiga. Brzo on to sve ispisao. I trebalo mu je, dakle, svega 2-3 godine da prođe, da prvo padne s vlasti, da doživi jednu unutrašnju promenu, katarzu, i da kaže samom sebi da to nije dobar put kojim je on krenuo i da onda, pogotovo u trenutku kad se našao na robiji, da plati jednu cenu koja je apsolutno za poštovanje i koja, kako da kažem, te mnoge grehove sada pokazuju sasvim jednom novom svetlu. Ono poređenje Savle i Pavle, dakle, koje je u više mahova isticano, i Matija je pominjao, i Matija ima jednu sjajnu formulaciju kada je rekao da je zapravo sve kod Đida počelo da nastaje na dobar način kada je on rešio da se upiše među ljude. Sjajna formulacija, zaista. Da, ali to je trenutak kada on hoće, dakle, da uradi nešto što zaista ima pravu humanističku težinu, ne više onu koju njemu obezbeđuje nekako ideološko slepilo, koje uza sve dobre namere, put dobrih namera znamo kuda vodi, šta sve može u ime dobrih namera da se uradi? Ali vidite, on je sa druge strane, pominjete to ogrešenje prema Isidori, bilo je tu mnogo težih ogrešenja, ne u tom književno i ideološkom smislu, nego... Bar dva, ja se možemo imenovati. Da, ali ogrešenje možda čak i to, on je platio veliki ceh lično. Zbog te ideologije. Njegov otac, njegova dva brata, njegova tetka su poginuli u toj borbi. Jeste, jeste. Nemoguće da nema veze sa njegovim ideološkim dubinom tog njegovog puta. Tako je. On je uvek bio čovjek, dakle i u onom periodu, dakle komunističke pravovernosti, a i kasnije, on je bio čovjek koji je spreman da plati cenu sopstvenih uverenja. Da. I to je stav koji je apsolutno za poštovanje. Nama se često ne moraju svideti ciljevi u ime kojih neko nešto čini, ali kad vidite da neko zapravo toliku cenu spreman jeste da plati, onda vi prema tom čovjeku morate imati duboko poštovanje. Ali ja mislim da su Đida čak i oni komunisti koji su ga direktno osuđivali, ja mislim da su negde u dubini srca osjećali zapravo da to što on čini, da je to ipak jedan herojski podvig. Da. E sad, rekla sam već, čini mi se više puta, da me je veoma iznenadila brzina kojom se on vratio iz Crnogoraca, koje je nekako dekretom stvorio u
jednog istinskog, dubokog Srbina. Sad, nismo psihijatri, psiholozi i ne znamo kako je to moguće, ali čitajući ga, čini mi se da je on duboko, sada piše kao duboko uveren čovek u sve to o čemu piše. A to je naročito u ovom delu o Mojkovačkoj bitci. Ta brzina je nešto što je zaista začuđujuće, ali onaj ko zna naš ovaj dinarski svet, violentni. Violentni dinarski svet, dobro ga je zaista opisao Cvijić i tim opisima. I Dvorniković, da. I Dvorniković, da bome, Cvijićevim tragom, ali mislim, to valja se uvek vratiti tim opisima, pa vidjeti zapravo koliko su ti naši, naročito dinarci i pogotovo Crnogorci, spremni da učine i ono što se činiti ne sme, ako čovjek ima onu duhovnu uravnoteženost koju je nama u tradiciji, naravno, pre svega pravoslavlje obezbeđivalo. Da. Ali kad se pravoslavlje izgubilo, dakle, to Petrovići nikad nisu činili dok nisu počeli da se odvajaju od vladičanskog trona. Onda već sa knjazom Danilom, a pogotovo sa kraljom Nikolom, mi smo dobili onda vladare koji su bili spremni da urade i ono što nikad desetinu godinu pre toga možda ne bi učinili. Sa kraljem Nikolom je to vrlo karakteristično. Ali izvinjavam se, kod kralja Nikole to je već bila stvar vlasti. Pa uvijek je stvar vlasti. Čim vi imate odvojenu, zato i kažem ovdje, ta podela na vladara od vladike. To je ranije u Crnoj Gori bilo potpuno uravnoteženo. Dakle, duhovna osnova je obezbeđivala i vladu u ovom svetovnom ambijentu. Ali onog momenta kada je knez Danilo postao samo knez, a nije bio više vladika koji je odgovoran u tom duhovnom smislu, u toj vertikali crkvi, pa Gospodu Bogu, to je već jedna druga situacija. Onda već postaje sve da biva dozvoljeno. Da, da. I tu dramu između ostalog opisuje, zapravo njene izvode opisuje veoma dobro Đilas upravo u ovom svom romanu Crnogora. Ali također opisuje to srpstvo Crnogoraca kao duboko utemeljeno. Zapravo u svim segmentima i u tom nekom čisto narodnom i u tom, čak vi ste sad opisali vlastodržačkom, on čak za Nikolu kaže da je bio dobar Srbin i znamo onu njegovu pesmu o nama, o nama i tako dalje. Sve do trenutka kada se ta borba za vlast koja izgleda kod Srba vrlo zavisna, jel? Prosto se pojavljuju u nekom obliku koji je kao neka vrsta droge. To je opet jedna posebna tema i veoma, veoma čudna i zanimljiva. Kod širokih narodnih masa. I on to srpstvo predstavlja kao nešto što je neupitno i kao nešto što nikada ne može da nestane. Jer ako nestane srpstva, pa nestaće i Crne Gore. Otprilike to je neka teza. Šta vi kažete na to? Pa jeste, jeste. On je tu bio zaista krajnje veran onome što jeste objektivna situacija u Crnoj Gori. Svi mi koji znamo, Crnogorce iznutra, da kažem, znamo kako funkcioniše pre svega usmena svest u porodici. Da, da. U porodično pamćenje vrlo dobro, ako postoji u porodici, ako Crnogora sa Bogom je gotovo da nema porodice bez takvog pamćenja, svaka vrlo dobro zna dubine prošlosti koja ide po deseta generacija najmanje unazad. Pa se zna ko je čiji potomak, odakle je ko došao, šta je sve činio i tako dalje i tako dalje. Tako da to nije postojalo upitno sve dok nije počela ova svest koja je prvenstveno politička, dakle dok nije politički čovjek počeo da odlučuje o potezima Crnogoraca kao zajednice i državne i političke, a počela se gubiti dakle ona duhovna dimenzija. E, tog momenta onda počinje opet da dolazi do izražaja onaj dinarski tip koji je spreman da učini nešto što se zaista ne sme činiti. To je Đilas uradio kada je, dakle, 45. godine počeo izrazito da zagovara ideju o tome da su Crnogorci posebna nacija. Objektivno posmatrano, uravnoteženo posmatrano, tu elemenata zapravo za posebnu naciju zaista nije bilo. Bila je samo u volji komunista da razbio srpski korpus i da
prosto onda dobiju mogućnost potpune političke kontrole nad celinom Jugoslavije, tako što ćete razbiti na manje celine, pa onda to lakše, naravno, kontrolisati. Ali prosto elemenata razlika između Crnogoraca i ostalog dela srpskog naroda, i dan danas je, mislim, tako, tu nema da vi zaista sad to nužno proglasite posebnom nacijom. To se moglo, naravno, u političkom smislu rešiti na neki dobar način, već time što je obezbeđena republika, a to, sećate se u tom tekstu iz 45. oni razmatra tu varijantu. Ona je mnogo zrelija i pametnija. Da je onaj ko je ceo problem izlagao bio nacionalno odgovorna ličnost. Ali tog trenutka Đilas to nije bio. I oni onda obesnažio... Kao i većina srpske komuniste. Tako je, tako je. Srpski komunisti prosto su bili... Apsolutno, operisani. Operisani od toga i oni su prosto prihvatali nekakve ideološke scheme koje su dobijali iz Moskve. To što su dobijali iz Moskve bilo je potpuno saglasno sa austroslavističkim idejama. To je opet bilo dosta saglasno sa onim katoličkim idejama o tome šta sa srpskim korpusom uraditi. I vi zaista, kad se sučelite sa svim tim stvarima, bez jakih intelektualaca u komunističkom pokretu, a Đido je jedan svakako od najjačih, tako je. Kad on nije uspeo tome da se suprotstavi, onda je jasno da tu intelektualističke neke energije nije bilo ozbiljne. A mi danas, ovim svim slojevima koje smo sad pomenuli, moramo nekako da izađemo, simbolički rečeno, na Mejdan, ali pametno. Znači, a tome moramo dodati sad i ovu NATO komponentu, koja je vrlo ozbiljna. Vrlo ozbiljna. Doći ćemo do toga. Samo da vas pitam, ovo pomenuli ste Kominternu Moskva. Zanimljivo je da on kao takav ideološki vernik je među prvima koji napravi otklon prema Rusiji. Čitala sam druge razne tekstove i videla sam da prilikom poseta, njegovih poseta Rusiji, mada je on paralelno nešto išao i u Britaniju, sretao se s Čerčilom i tako dalje, on je bio najoštriji u tom nekom ne Rusima, naročito posle 1948. godine. I to je kod njega također paradoksalno, čini mi se. Pa to je deo tog mentaliteta. Dakle, kad oseti dinarski čovjek ima taj državotvorni element, on brani državu, sad sve zavisi kako on vidi državu. Da, da. Zato na planu svesti moramo da radimo, da prosto pokušamo da svi Srbi vide tu celinu srpsku, sad bez obzira što smo u različitim državama ovog momenta, ali da vratimo prosto u horizont naše svesti tu celinu, pa ćemo, nadamo se, jednog dana umeti da mislimo integralno srpski. Ali tog momenta zapravo on je hteo da brani Jugoslaviju, njemu nije bio veliki problem, pošto je vrlo lucidan čovek, da nađe trenutno jednu dosta solidnu argumentaciju da bi se suprotstavio Rusima. Hrabar je, pametan, lucidan, do neke mere bio tada i solidno obrazovan, mada je naravno to očigledno bilo dosta jednostrano. Nedostajalo mu prosto malo više ove duhovnosti i odgovornosti u nacionalnom smislu da bismo mi dobili jednog ne samo sjajnog disidenta koji će ukazati na potrebu razvoja demokratije u socijalizmu, po tome je on apsolutno dragocen i to su njegove vrline, nego da je još i na vreme počeo da otvara i ovo pitanje nacionalno. To bi bilo onda naravno mnogo korisnije za nas Srbe, ali morali smo da čekamo i Dobricu Ćosića, pa to je već kraj 60-ih godina, to je sve dosta vremena izgubljeno. A eto, to što je Đido uradio tada već nije moglo da dođe do svojih čitalaca, on je bio izolovan i mi smo tu praktično onda, znate, kad vi proživite dve decenije i više u jednom, tu se naprave čitave nove generacije sa novim sistemom obrazovanja. Kako da ne, pa vidimo to danas i u Crnoj Gori od 97. pa do danas šta se tu sve ispodešavalo. Ali evo, mislim, ako možemo da nađemo Kopču, mislim da možemo da je nađemo, zanimljiva mi je između ostalog ova konstatacija, kaže, ako nemate ništa protiv, da vam samo to citiram, da ne bi pogrešila, kaže, Srbin sam Crnogorac, Srbin sam jer sam Crnogorac, i tako dalje, i tako dalje. Onda kaže, mi Crnogorci, mi smo svo srpstva. To je jedan njegov junak, naravno, govori. I onda kaže, i misao srpska traje dok i jedan damar kuca,
A onda kaže, ima drugačijih Srba. Mi smo oni od Kosova, što svećaju i pjevaju nesreće srpske. Zatri Kosovo u pameti, u duši srpskoj, pa ni nas nema, Srba nema. Pazite koliko je ovo daleko vidio i koliko je danas apsolutno, ako se slažete, tačno i aktuelno. Kako da ne? Neverovatno. Što je još zanimljivije, te reči izgovara upravo onaj ko je potpuno za kralja Nikolu. Jeste. Dakle, onaj, iz toga će se izroditi buduće zelenaštvo, odnosno pokret zelenaša. Jel, ali zelenaši nisu bili antisrbi. Nisu bili antisrbi. Bili su Srbi. E, kad mi vidimo zapravo kako, vidite, ta borba za vlast, takva grčevita potreba kralja Nikoli da po svaku cenu on očuva presto, mada je bilo svima u Crnoj Gori jasno da on pravog naslednika među sinovima nema. Da. Niko nije iskazao valjanu sposobnost za vođenje države. Čak su imali razne, kako bih rekla, razne nepočinstva i grehove. Jeste, jedan bio izrazit austrofil, drugi je i tako dalje. Dakle, nijedan nije pokazao valjanu. I on je međutim to hteo pošto poto da sačuva, dakle, kao neku vrstu svoje lične vlasti, a da pritom nije, dakle, mogao da nađe takođe sa svojim potomkom dobar sporazum. On je mogao sa kraljem Aleksandra da se dogovori, da je mogućnosti dogovora, da je kralj Nikola bio otvoren za takav dogovor. Postoje istorijska svedočanstva koje govore o tome kako su se oni, zna se vrlo dobro da su se oni sretali tokom povlačenja srpske vojske. I postoje svedočenje o tome da je kralj Aleksandar njemu i nudio da on pošalje crnogorske jedinice nekom očiglednijem ovako obimu i brojnom stanju. Međutim, on to, vidite, nije uradio. Šta je on učinio? S tim Crnogorci prosto moraju da se suoče. A to je Đido dobro opisao i u romanu, a pogotovo istoriografija to opisala. On je praktično, čak nije ni potpisao kapitulaciju, nego se jednostavno izvukao iz Crne Gore. Pobegao. Praktično pobegao, da. I pritom, pazite, on je varao, to Đido ne pominje u knjizi, ali istoriografija opisuje to, kako je on prevario serdara Janka Vukotića, koji je izuzetno častan čovjek i koji je ovde prava apoteoza serdaru Janku Vukotiću, s razlogom je napravljena u Đidovom romanu. Tačno. I koji je završio posle u Austro-Ugarskom zarobljeništvu. Tako, on je rekao, ja ću ostati sa svojim narodom i sačekati sve što me čeka tu, da podelim sudbinu s njim. Kralj Nikola to, naravno, nije činio, a pritom je stalno kalkulisao hoće li napraviti separatni mir sa Austrijom, pa je shvatio zapravo da niti oni hoće, niti imaju poverenja, jer znaju kakav je crnogorski narod. Da. Kakav je taj vladar koji je u potpunoj takoj, u potpunom raskoraku, koliziji sa sopstvenim narodom. I to je onda de facto on i uradio. On je otišao u inostranstvo, ostavio svoj narod praktično na cedilu i pritom ima... To je Novi Crkočević došao do tog oproštajnog pisma koje nikad nije bilo objavljeno, koje on uputio kao crnogorskom narodu, gde je otprilike završio to pismo i ja ne mogu to da gledam. Sad kako? Zato on kao mora da ide na stranstvo. Ne može on da gleda tu okupaciju. Muku. Okupaciju. Da, da. Koji je prizvao. Korpa. Koji je prizvao. Da, da. Njegovo šurovanje sa Austro-Ugarskom. Ako je hteo otpor, on je mogao da organizuje otpor, makar da je otišao, da je jedan deo dakle, državnih formacija, vojnih formacija crnogorskih, da je otišao takođe na Krf, pa na Solun, pa onda zajedno da dođu, pa zajedno da oslobode Crnogoru. Da. E, to je ta sramota sa kojom današnji potomci, među komunistima veliki broj onih koji su upravo išli tom linijom sukobljavanja sa srpskom tradicijom, odvajanja od ove srpske linije u političkom i u svakom drugom smislu, sa tim se prosto današnji Crnogorci koji misle na način ovih koji razvijaju sada montenegrističku, odnosno antisrpsku politiku, oni sa tim, pogotovo moralnim aspektima, ne mogu uopšte da se suoče. Ali pogledajte, tu ipak postoji neki kontinuitet te vrste. Apsolutno. 99. nešto slično se ponovilo kad je trebalo braniti zemlju.
tada vladajući crnogorski, da ne kažem, monarh je sklopio neke dogovore. Crna Gora nije stradala od bombardovanja. Sve je kontinuitet. Vidite koliko je to sve aktuelno. Danas imate kontinuitet sa ovim o čemu sam sad, što sam pročitala, Kosovo. Zamislite ovog junaka koji govori tako o Kosovu i priznanje Kosova od strane crnogorske vlasti. Uprkos tome što se tome narod Crne Gore apsolutno protivio, kao i već pomenutom NATO-u. Pa to je ono što posebno mislim da treba isteći. Ja sam i u jednom svom tekstu, a to će izaći i u knjizi koja za jedno mesec dana bi trebala se pojavi, tekst nosi naslov, a i cela knjiga nosi naslov Istraga predaka. O, pa da, to je Njegošu reč. To je, da, Njegoš je govorio o istrazi poturica, a vi ste rekli, ja govorim sada zapravo da je na delu Istraga predaka, uključujući i Njegoša i Svetog Petra Cetinjskog. Izvinjava se, to je bila vaša teza kada smo onako sramno obeležili 200. godišnicu Njegoša. Onda ste vi rekli, to je bilo, čini mi se, sa malo reči najbolje objašnjenje šta se zapravo Njegošu danas od nas dešava. Istraga predak. Da, ja sam pre nekih 10. gotovo godina na jednom okruglom stolu u Podgorici govorio i taj tekst je onda tako odjeknuo, pogotovo zbog te formulacije koja se mnogima dopala, ali u osnovi mi ovde imamo činjenicu da se obračunava aktuelna vlast sa celokupnim nasleđem Crne Gore. I vi to možete učiniti samo u uslovima jednog teškog ili okupacionog sistema ili jednog totalitarnog oblika svesti koji se onda može sprovesti samo uz državno nasilje. Nema načina da se Crnogorcima to nametne, što oni znaju da nikad nisu mogli od svojih dedova ili od očeva na pravi način da čuju. Ali pazite, to nasilje... To može samo nasiljem. Ali to nasilje je aktuelnost. Sećate se, vi kao profesor, sigurno se sećate, kod Bulgakova ima ona rečenica da je svaka vlast nasilje nad ljudima. Doduše, oni imaju i nastavak te rečenice koji je vrlo optimistički da će jednog dana tom cenzerizmu doći kraj. Međutim, koliko vidimo, nema kraja, on je izgleda večan i sve se više uvećava. Prema tome, to nasilje je prisutno, nasilje vlasti. Jeste i više ljudi je pisalo o tome i moja malenkost je o tome pisala. Ja zato i celu ovu knjigu želim da objavim, odnosno sve te sakupljene tekstove, želim da objavim, da pokažem zapravo da će logika događaja morati da, ako bude išla tim tokom, da ide ka sve većim oblicima nasilja. Pazite, činjenica da se usudio neko, bilo ko da je, pa neki je i knjaz, neki je i kralj, da jednom Matiji Bećkoviću zabrani da uđe u Crnu Goru. To je stvar nad kojom bi morao svako da se iz dubine duše svoje postidi. Jer ako je neko načinio mit o Crnoj Gori u književnosti, onda je to, ajde da kažemo, Njegoš, nesumljivo. Sad spoznajemo koliko je to i Đido učinio, ali to je Matija Bećković. Da vi zabranite čoveku koji je, dakle, od Crne Gore učinio zaista mit onakav kakav je u književnosti napravljen, to su stvari koje se apsolutno ne rade. To je jedan od samo načina na koji se, dakle, vrši obračun sa, recimo, ovde izuzetno zaslužnim ljudima. Ono što su radili u vezi s Njegošom, one 2013. To je takođe skandal. Sram. Da, vi ste, znači, tada je učinjeno, kao što je i ovde kod nas učinjeno, da mi ne obeležimo, to znam izvorno, jer sam bio u tim poslovima, jer sam vodio te poslove. Vi ste pokušavali u Matici Srpskoj da, i čak ste napravili jedan... Mi smo napravili program koji je ušao na jedno 20 stranica gusto kucanih, šta smo mi sve te godine uradili bez dinara pomoći. Ali pazite, dakle, sve ljudi koje smo pozvali, svi su pristali da učestvuju, svi su hteli da daju svoj doprinos, mnogi sponzori i dobrotvori su nam pomagali da sve to izvedemo. Ja mislim da smo mi tada formulisali jedan stav, nečeg što ja nazivam Njegoševski pokret otpora. Da bome. Taj Njegoševski pokret otpora prosto mora da počne ozbiljno da funkcioniše, ne nasiljem, ne nikakvim grubostima,
nego prosto mirno, intelektualnom argumentacijom, pozivanjem na duhovne tradicije i vraćanjem prosto one svesti koja je za Crnogorce vazda bila karakteristična u prošlosti. Da, ali profesore, vi kažete da je to sramno, taj odnos prema Mati Bećkoviću u Crnoj Gori. Ja, iako sam poreklom iz Crne Gore, mada sam ja Vasojevka, starosrbijanka, to i na jednom mestu, to na jednom mestu ovaj Đido kaže da je njegova majka Radenovićka zapravo starosrbijanka. Čitavo Ujčevine, jel da, iz mog kraja. Ali hoću da vam kažem, ja se mnogo više stidim zbog onoga što moja država, Srbija, nije ništa uradila da zaštiti jednog Matiju Bećkovića, da digne glas. Zašto je ministar kulture odćutao čitavu tu priču? To govori, pa sami ste rekli, čak ni ovde zbog takvog odnosa prema Njegošu u Crnoj Gori, Njegoš nije dobio zaslužen tretman te godine kad smo obeležavali 200 godina. Šta to govori? Šta to govori o nama? To nam govori, ja mislim, više stvari, ali ajde prvo da istaknem. Očigledno je da u nekoj deobi političkog prostora Crna Gora je pod šapom koja jeste zaštita. Da. S tim moramo računati. Moramo biti dovoljno pametni da shvatimo i da onda činimo ono što se u datim okolnostima može učiniti. Može se dići glas, nemojte reći da ne može. Može se. Zašto smo nemi? Zato ja kažem, tu je sad mnogo važnije da vidimo šta ćemo mi svi da kažemo. Da. Ja se bojim da prosto iz državnog aparata neki jači glas ne sme biti rečen. I bolje da u ovom trenutku ne bude on kazan, jer to može zaoštriti neke situacije, odnosno neke relacije koje su nam jako važne da bismo nekako spasenje srpskog naroda uspeli da izvedemo ko zna kada. Ali ja verujem tvrdo da će taj trenutak doći. Samo se moramo mi dobro pripremiti i moramo onda podeliti uloge na dovoljno pametan, mudar način. Sad je mnogo važnije šta ćemo mi intelektualci da govorimo. Mene ljuti više to što vidim da mnogi intelektualci nemaju više u svom srcu mesta za Crnu Goru. Pogotovo oni koji nisu porodično vezani ili tradicijom. Ja jesam porodično vezan utoliko što su moji poreklom iz stare Hercegovine koja je u Crnoj Gori. I ovaj prostor je zapravo deo stare Hercegovine koji Đido opisuje. Jeste. Čak i njegov otac je u to podbišće kod Kolašina došao iz okoline Župe, da, Župe Nekšić. Jest. Ali i taj prostor, sve je to zapravo stara Hercegovina. To je stara Hercegovina. Dakle, i Crna Gora, objektivno govoreći, zapravo nije onako kompaktna kako bi to možda oni koji slede politiku kralja Nikole i današnju politiku montenegrističku, kako bi oni to hteli. Deo je tu, pogotovo Vasojevići, i stara, cela stara Hercegovina, to je čisto srpska. Da. Dakle, to nas... A šta te kreće o primorju? Da. O Paštrovićima? Paštrovići, kako da ne, Boka, mislim. Paštrovića, Boka. Tako je, da. Tu imate vaše kolegu divnog, Nikolu Malovića. Jeste. Iz Herceg Novog, koji kaže da je jedini dodir danas srpske književnosti sa morem, da su to njegovi romani. Pa jeste, ima tu... To je lepa formulacija. Tako da ne. Da, tu je Simo Matovu Ljelko. Da, ali on govori o aktuelnom kontaktu. Nikola je dragocen zaista pisac. I ja mislim da mi prosto moramo se ponašati kao da ovakve nasilničke, montenegrističke politike zapravo nema. Pa ćemo da pokušamo prosto da negujemo svest u svakom čoveku ko je spreman zapravo da na ovakve izazove odgovori. Vidjet ćete da će morati, režim u Crnoj Gori će morati da bude sve represivniji i represivniji. Onoliko koliko bude taj njegoševski pokret otpora rastao, utoliko će on biti sve represivniji, ali to će biti sve vidljivije i u domaćem ambijentu, ali i u stranom ambijentu. Jednog dana, kada budu okolnosti, nije taj trenutak baš možda blizu, ali nije ni tako daleko. Kada će biti sasvim nove međunarodne političke okolnosti i kada ćemo mi naše pitanje moći da postavimo u jednom novom ambijentu. To možda izgleda sad kao neverovatna jedna konstrukcija,
ali ja tvrdo sam uveren da će do takvog jednog trenutka doći. A ovo vam govori čovjek koji je 1992. godine u Matici Srpskoj u jednom razgovoru rekao svojim prijateljima, piscima, ajde sad da ostavimo za trenutak samo stvari koje se odnose na poeziju, ali mi smo tog trenutka razgovarali o savremenom srpskom pesništvu, ako mene jako zanima kakav je svet u kojem živimo i hoću da vam kažem da ja vidim da će Srbija i Crna Gora biti bombardovana. To je bilo 7 godina pre nego što će biti 99. biti bombardovana. Pa niste morali da budete vidoviti ako ste čitali neke strane časopise i ono što se u Americi već tada nagoveštavalo, o čemu se čak i javno govorilo, neki američki senatori su u to vreme tražili upravo bombardovanje Srbije kao virusa protiv globalizma, to smo kasnije videli, to bombardovanje je trebalo da bude nauk za druge, da se ne ide tim putem. Kao virusa koji treba uništiti, prema tome, možda ste imali i tu. Ja se nisam time bavio, ja sam na drugi način dolazio do svoje saznanja. Dobro, ja sam kao novinar to tada već čitala. Ali sam, i to saznanje nije iz 92. ono je iz ranijeg jednog vremena, ali sam ja prosto u skladu s tim. Tako da ovog momenta, recimo, možda ćete vi reći sad da li ima takvih političkih konstrukcija, ali recimo šta je sad trenutak koji mi moramo dočekati apsolutno spremnim i zbog toga mislim da sad u ovom trenutku ne smemo napraviti nikakvu grešku. To je trenutak zapravo kada će doći do jednog novog sporazuma, pre svega između Evrope i Rusije. To sad deluje potpuno neverovatno. Da. Ali to je trenutak... Deluje kao težak futurizam. Kao težak futurizam, jest. Ali taj trenutak će doći. Da. Te 92. godine sam ja također rekao i ovo. Za nas počinje ozbiljan prostor kreacije u tom nekom političkom prostoru i u međunarodnim okvirima, onda kada se pojavi jedna tanka pukotina između Evrope i Sjedinjenih Američkih Država. Da. Pazite, to je danas aktualno. I to ne od juče. To postaje aktualno... Od dolaska Trumpa, da. Od dolaska Trumpa naročito. Da. Da. A podizanje Rusije je tu takođe ona šansa koja nama ostavlja nekakav za sada vrlo uzak prostor za ozbiljnu političku kreaciju. Ali to je prostor koji ne smemo ispustiti i sad ne smemo napraviti nikakvu glupost. Profesore, da se vratimo malo na ove analogije. Ta razmišljenja ovih junaka i Mojkovačke bitke, a kasnije i ovih ljudi koji u austro-ugarskom zarobljeništvu čekaju vešala zbog pobune, jel? Su toliko meni danas sveža i toliko aktuelna. Zapravo ta priča o slobodarstvu Crnogoraca, ta priča o Kosovu, malo pre sam vam citirala, ta priča pa konačno i o čojstvu i junaštvu, što je danas zaboravljeno, a čime su se do juče Crnogorci kitili onako baš razmahivali na sve strane. Kako vi kao neko ko ima uvida kao književni istoričar, recimo, u mnoga dela pisana na te teme, gledate na neku, rekla bih, aktuelnost i vidovitost sa jedne strane, Đilasovu, da će to biti aktuelno do dana današnjeg? Pa ajde krenemo od ovoga. Prvo da je to zaista, po meni su to najbolja mesta ovoga romana. I također nemojmo zaboraviti. Meni isto, da. Nemojmo zaboraviti onog civilnog komesara Ljeskovca. Da. Koji izlaže svoju srpsku viziju, ali sa stanovišta austroslavističkih projekcija. Jeste. On, dakle, ima svoje... Zapravo, on je danas vrlo prisutan. Njegova razmišljenja su danas... Kako da ne? Da, da. U crnogorske vlasti zapravo aktualno. Kako da ne? Da. To je priča, recimo, koja, na primjer, nas u Vojvodini može i takako da tiče. Apsolutno. Da se odnosi na nas, upravo. Da, da. I to može biti delatno, ali mi moramo, kako kažem, sa svim tim različitim tipovima mišljenja koji dolaze iz raznih centara moći, mi moramo i intelektualno, pre svega, da znamo da se izborimo, da napravimo jednu dobru strategiju i da onda znamo kako da sa svim tim izađemo na kraj. Ali to je izuzetno uspeo deo romana i sa stanovišta prosto nekih književnih strategija koje sprovodi ovde Đido, a to je vezano za
to sagledavanje unutrašnje perspektive, psihološke perspektive, pa toka svesti svojih junaka. Da, da, da. Dakle, to je sve nešto što zaista snažno obogaćuje ovaj roman. I, recimo, s treće strane, ova dva dela, i bitka i vješala, pokazala su nam kako može da se na dobar, pozitivan način izađe iz tih teških iskušenja. Dakle, stradalničko iskušenje jedno i drugo, ali su Crnogorci tada našli nekakav zajednički najmanji sadržalac da očuvaju nekakvu slogu i da ostanu verni onom što je zapravo nekakva zajednička srpska podloga celokupne kulture koje pripadamo. Jel? Crnogorci su najbolje to formulisali čojstvo i junaštvo, ali to postoji u celom srpstvu. Jel? Jer je to zapravo proizašlo iz one injekcije. Tamo su se oni malo više dičili time. Da. Jeste, i to su lepo formulisali. Da, da, jel? Da, lepo. Marko Miljanov je to formulisao. Da, apsolutno. Dakle, ali to su ideali koji postoje, ideali slobodarstva postoje na svim srpskim prostorima. Negde manje, negde više izraženo. U ovim dinarskim predelima gde je epska pesma bila živa, tu je ona još mnogo jača nego tamo gde epska pesma malo utihnjuje, ali u svakom slučaju srpska kultura bez ideje slobode apsolutno ne može postojati. Ali to mi je... I spremnosti na žrtvu, što je naravno povezano apsolutno sa Kosovskim zavetom. A tu je onda i onaj čin zapravo čojstva koji ide sa junaštvom. Setimo se Banovića Strahinje. Pa kućete veće čojstvo od toga, mislim. To je cela srpska kultura, na takvim vrednostima je zasnovana. Tačno, ali meni vrlo simptomatično je bilo i upečatljivo jedan od ove trojice koji čekaju vešanje u Austro-Ugarskom zatvoru, Kolašinskom tom zatvoru. To je onaj seljak iz Rovaca koji je, ako se sećam, ubio valjda jednog vojnika. Zašto? Pa zato što je povredio suverenitet Rovaca, gde je neprijateljska noga nikad nije ušla. Tih Rovaca koji su zavičali Matije Bećkovića. Tako je, tako? Tako je. I pazite, on je bez pardona njega likvidirao. Ne može da povredi. Današnji suverenitet Crne Gore je li povređen? Uzmite samo tu paralelu. Dakle, rezon Vuka Rovčanina i ljudi iz Rovaca je turske glave su mogle da dođu u Rovca, ali nisu mogle turske noge. Tačno tako. Tako to Đido formuliše. To zaista krajnje ekspresivno. Da. I još nešto što je danas aktuelno, a onda je tek bilo u povoju, u sudaru. To je taj sudar istočnjačke kulture koje su oni pripadali i sa kojom su vekovima bili u kontaktu, jel, nažalost, takvom kakvom su bili. I odjednom nailazi nešto što je zapadnjačka, nazovimo, kultura, njima potpuno nepoznato. Đido kaže da je ona istočnjačka uništavala telo, ova zapadnjačka dušu, što je fakat, što je do dana današnjeg, ja mislim tako, mada ni oni se ne libe da unište i oni telo, to smo videli 99. To je zanimljivo. Skoro sam negde slušala aktuelnog predsednika crnogorske vlade koji se hvalio da je ulaskom u NATO Crna Gora zapravo zakoračila u jednu po njemu bolju civilizaciju, to je ta zapadna civilizacija. Da. Pazite sad te dve stvari kad uporedite, do čega dolazite? Pa, to svedoči o odsustvu pre svega one duhovne komponente. Naime, ako vi nemate duhovnu osnovu u svom životu, šta vam preostaje? Pa samo materijalne činioci. Da li vredi život provesti u opsesiji da imate veću kuću, da imate veća kola, da imate skuplje opremljen stan i tako dalje? Ja mislim da to ne vredi. I to mora svaki čovjek da odgovori za sebe. Dobro je onda i blagovremeno suočiti ljude sa takvom vrstom prosto dilema, razmišljenja i tome slično, da se na vreme prosto ljudi samo definišu zapravo šta je njihov prostor u kojem oni treba da deluju i šta su ciljevi ka kojima treba da teže. Ako su ciljevi zaista materijalne vrednosti, pa nema tu spasa. Najbolje otići na zapad, pa izvolite, pa zarađujte tamo. Ali s tim ljudima onda bi trebalo raditi tako da
u trenucima kad dođe do promene svesti njihove, kao što je Đido promenio svoju svest, ovi će promeniti u jednom trenutku svest, možda kad se suoče sa bolešću, sa starošću, sa nemoći da učestvuju u toj trci za materijalnim vrednostima, oni će onda osjetiti potrebu da nešto učine za svoj rodni kraj, za svoju Srbiju, Crnu Goru, za ceo srpski prostor. A to nikako ne može nadoknaditi štetu. To ne može nadoknaditi štetu. I njih ne treba nikako oterati. Naprotiv, treba držati otvorena vrata za sve te ljude koji su otišli nekuda, uključujući, ajde da pomenemo sada i tu dimenziju, još do čega je mene lično veoma stalo, uključujući i sve ljude koji, recimo, pripadaju u verskom ambijentu koji nije se jasno definisano kao srpski. Pustite te ljude. To smo nekada imali, taj odnos. Tako je. Srbi muslimani, ja sam pisao o tome. Srbi katolici, Dubrovnik, srpska književnost, Dubrovnik. Moramo ta vrata držati otvorena i prosto onaj ko osjeća da pripada na neki način srpskoj kulturi, makar i nekim rubovima samo, pustimo da srpska kultura ima široko srce, ona mora imati čvrstu kičmu, čvrstu osnovu, ali mora biti dovoljno otvorena prema drugim kulturama, kulturama bliskih naroda, a mi da upijemo sve ono što zapravo srpsko može biti, u najmanju ruku, tako definisati. Vas je, profesore, ta ravničarska Vojvodina učinila tolerantnim, ako smem da zaključim, široko tolerantnim. Jeste, ali i naš dinarski violentni Vuk je umeo da kaže, dakle, Srbi svi svuda. Da, da, da. Njegova je teza o tome zapravo da su Srbi katolici, Srbi muslimani. On je Karadžić, znamo dakle je, tako je. Da, da, da. To je tako. Danas Karadžića tamo u Petnici ima. Tačno, tačno tako. Recite mi samo ovo, još malo da zastanemo na toj kosovskoj našoj priči, aktuelnoj danas. Ne znam, malo se ljudi, bar sa ove neke druge strane, o tome izjašnjava, intelektualaca, mislim. Kako vama deluje kada predsjednik Srpske akademije nauke i umetnosti kaže da je Kosovo izgubljeno i da ga treba priznati? Po cenu da ne postanete akademik, što zaslužujete. Ajde ovako, ja bih samo, ne određujući se prema ljudima, nego da se određujemo prema mišljenjima. Dobro, ja sam morala da pomenem funkciju. Evo ovako, vidite, dakle, svoj stav prema ovom pitanju sam ja definisao u jednom tekstu koji je izašao u zborniku koji smo mi u Matici napravili, razgovora o Kosovu i Metohiji. Izvinite što vas prekidam. To sam gledala, prenos je bio uživo na nekoj televiziji. I čini mi se da je to što se tada čulo u Matici Srpskoj bilo najbolje što se u tom unutrašnjem dijalogu moglo čuti, a bilo je mnogo tih okruglih stolova. Zaista je bilo izvanredno. Hvala vam lepo. Mi smo okupili ljude koji o tome imaju šta da kažu. Rekli smo im, dakle, potpuno ste slobodni. To je bilo suštinski. Potpuno ste slobodni da govorite ono što mislite. I izvolite, vi recite. Ja sam tom prilikom rekao nešto što mislim da je apsolutno tačno, bez obzira što svi živimo u ambijentu kako to pitanje mora navodno da se reši. Ja vam tvrdim da to pitanje ne može da se reši brzo. I ja sam također u tom tekstu formulisao ovako stav. Ma kako danas rešili pitanje Kosova, mi ćemo morati i sutra da ga rešavamo. A bolje je da ga danas ne rešimo u nekom jako definitivnom vidu, oprostite za ovu nezgrapnu formulaciju, ali jako je važno da to pitanje ostane otvoreno, a da mi naučimo da živimo sa tim pitanjem kao otvorenim pitanjem. Jer nije najbolji trenutak za nas da danas to rešavamo, to je jedna stvar. A s druge strane, i da hoćemo mi, mada je evidentno da naše rukovodstvo nastoji, državni vrh nastoji da to pitanje reši na koliko toliko dostojanstven način za nas, čini mi se, ali evidentno je da to pitanje neće biti rešeno. Jer, to je moja lična procena, kada je stvarana kriza 1999. godine, to je učinjeno na takav način da sam siguran da oni koji su u vojnom smislu otvorili pitanje na takav način znaju dobro da će to pitanje ostati trajna rana. A u skladu sa tim, ono što sam malo čas rekao, nekakva razlika koja se pojavljuje sada na relaciji između, recimo, Sjedinjenih Američkih Država i vrha NATO-a
i onoga što je recimo ovaj civilni sektor u Evropskoj uniji, to je ta mala razlika koja je za nas vrlo značajna. Naime, interes i Sjedinjenih Američkih Država i NATO jeste da Evropa krvari. Da. Pa stalno podgrevaju neke ratove u Evropi. Tako je. I ovo će ostati zadugo otvoreno. Ako mi budemo suviše podastrali dobre volje, neće valjati. Oni će nam zapravo uzeti to što im nudimo, a onda će i dalje pitanje držati otvoreno. Naravno. I zato treba tu vrlo pažljivo odmeravati ovo što ste vi rekli, malo čas te izvore informacija koristiti mnogo bolje nego što ja ovo govorim na osnovu nekih svojih vizija koje su, znate, možda, kako da kažem, možda više duhovne prirode nego što su političke realne prirode. Ali sam čvrsto uveren da ovo ima vrlo bazu jednu tvrdu u političko-realnim odnosima. I da će to biti u jednom trenutku realno. Samo moramo prosto pametno vući sve te poteze. Pa najbolje da je tako, ali kad sam pomenula već to, a i vi ste rekli što ste organizovali u Matici Srpskoj, taj dijalog, ostao mi u sećanju i jedan izuzetan tekst koji je tada pročitao umeren Bogoljub Šijaković, profesor sa filozofskog, ne znam da li još uvek prede na filozofskom, bio je onako upečatljiv. Na Bogoslovskom i ovde. A na Bogoslovskom? I na Bogoslovskom. Aha. Upečatljiv je bio, mada su i drugi bili zaista na nivou. Hoću da vas pitam, ovo vremena mi ističe. Sećam se iz prve ruke pokušaja Dobrice Ćosića da sa mladim crnogorskim rukovodstvom 90. godina učini neku vrstu rehabilitacije Đilasa u Crnoj Gori. Ne znam zašto, ili neću da pričam sad o tome, to tada nije uspelo, ali šta se vama čini kad uporedite njegove grehove i neke njegove zasluge, da tako kažem, između ostalog i književne, jel, ovu knjigu, a i mnoge druge, Besudna zemlja je tu takođe, naravno Novu klasu da ne pominjem. Kako sada on stoji u Crnoj Gori? Kako... Da li to pitanje uopšte može da dođe na dnevni red? Pa vidite, ovo sadašnji način mišljenja pre svega unutar režima u Crnoj Gori, državnog režima, a i unutar sada i celog sistema koji pokušava da se ideološki oblikuje i da zauzme čvrste pozicije unutar recimo obrazovnog sistema u Crnoj Gori, a bilo je ljudi poput Vesa Matovića koji nam je pokazao dobro šta to znači. Dobro pokazuje zapravo da oni, kad je reč o Đilasu, mogu da nađu uporište u onom komunističkom periodu. Dakle, u tekstu kojim je on obrazložio crnogorsku naciju, vi ćete tu naći prvo s jedne strane obračun sa onom argumentacijom koju je, ja mislim, nacionalno vrlo odgovorno Velika narodna skupština Podgorička istakla. Da bom. Tu Đido upravo vrši obračun sa tom argumentacijom. Ne naročito utemeljeno i to nije neka ozbiljna zaista intelektualna argumentacija. Ali na tu argumentaciju se nadovezuje sav ovaj današnji način mišljenja i on će dovesti do svih onih oblika i pervertiranih i grotesknih do kojih smo mi danas došli. Sa istragom predaka, sa nasiljem koji se prema najumnijim Crnogorcima danas provodi, to će morati tako da se nastavi. To uporište može imati samo u tim totalitarnim oblicima mišljenja. Dakle, tvrdi komunistički oblici mišljenja, onda oni koji smo sve pomenuli, to su oni oblici svesti na koje se ovaj današnji model, montenegristički model mišljenja može nadovezati. A gde je šansa? Šansa je upravo u tome da mudri, pametni Crnogorci promisle stvari sa stanovišta, recimo, koje nudi Serdar Janko Vukotić. On je s jedne strane pokušao i sve snage da bude lojalan kralju Nikoli i ovaj ga opet izdao. Da. E pa nek razmisle svi koji danas u Crnoj Gori žive, koji su lojalni, koji hoće da pomognu svojoj Crnoj Gori, da se ona razvija i tako dalje i tako dalje.
Da vidimo zapravo, možda je potrebno ipak napraviti jedan prelom dublji u svojoj svesti, onakav kakav je Đido napravio. Dobro, ali oni prave prelom mozga, ne prave taj prelom o kome vi govorite. Da. drugim rečima... Možemo mi to i grublje da kažemo, ali naravno, o prelomu je reč. Naravno. Drugim rečima, veće šanse ima Broz koji se već vratio, zapravo njegov spomenik u Podgoricu. Čak možda da Podgorica opet postane i Titograd, nego Đido da neko svoje mesto, Đido kao Brozova žrtva, jel? Neko svoje mesto u Crnoj Gori pronađe. U ovakvoj današnji Crnoj Gori je Broz, ovo je apsolutno logičan potez. Da, da. Dakle, ceo Đido teško da može da se uzglobi. To bi onda podrazumevalo, znate, da mi imamo tu ljude koji će biti spremni da otvoreno porazgovaraju, da otvoreno promisle, da se obračunaju sa sobstvenim stavovima, znate, i da dođu do nekog uverenja koje će značiti upravo ono što je Matija Bećković rekao, reši smo da se upišemo među ljude. Da. E sad, evo, pri kraju razgovora da vas pitam, vi ste kao jedan od, pa rekla bih, malobrojnih srpskih intelektualaca koji promišlja srpstvo, pa i srpstvo ne samo u Srbiji, što je najlakše, jel? Nego i onim rubnim delovima gde je to prilično teško. Teško, mislim, biti Srbin, jel? I opstajati u tome. Bili pozvani da na proslavi Dana Republike Srpske 9. januara u Banja Luci održite besedu i to ste uradili. I čini mi se da i u tom tekstu kao i svim vašim nastupima insistirate na tom nekom celovitom srpstvu, na nezatvaranju nešto što Lompar kaže da je intencija, to je u srbijanstvo, jel? Tako usko. Nemate nikakve inače dodirne veze sa Republikom Srpskom, mislim u smislu porekla i tako dalje. Ali oni su eto videli da ste vi taj čovek koji bi mogao tu besedu da izgovori. Kakav je vaš utisak o njihovom stanju svesti tamo? Meni se čini, gledajući odavde, da je nekako na najvećem nivou kada je reč o Srbima iz raznih delova ove bivše zemlje. Pa, ajde prvo da kažem i ovo. Ja biografski nisam vezan za prostor Republike Srpske, ali po ljudima s kojima sam rastao, vezan sam i tekako. Ja sam u Vojvodini odrastao u jednom mestu pored Novog Sada. A da, vlak bez voznog reda, jel da? U jednom mestu kod Novog Sada, gde sam valjda bio jedini Srbijanac. Poreklom. Da, da, da. Pošto su moji otac mi je Dragačevac, majka je Šumadinka, a ja sam od prve godine u Bačkoj. U mestu koje je bilo kolonističko, koje je posle Prvog svjetskog rata... A, posle prvog. Da. Tu su, dakle, dobrovoljci, Solunci formirali to mesto i tu je bilo ljudi iz Bosanske krajine, iz Like, Korduna, Banije, Hercegovine. Sa Hercegovcima i Krajišnicima sam bio najbolji i preko njih sam spoznavao ovako šta znači Hercegovina prvo, šta znači Bosanska krajina. Pa to je taj dinarski element. Tako je, da. Bilo je i tu iz ove stare Hercegovine koja sad pripada Crnoj Gori, dakle, ali tu je bilo zaista sa različitih prostora ljudi u Sirigu koje, ajde da i to pomenem samo, to je mesto u kojoj je 13. aprila 1941. godine doživjelo. Obično se to u sisličkom periodu govorilo kao prvo masovno streljanje, gde po imence znamo da je 111 ili 112, dva različita podatka postoje, ubijeno ljudi. A kad sam gledao strukturu žrtava, ja sam to u jednom tekstu koji sam prošle godine objavio, konstatovao da je to zapravo prvi genocidni čin. Mi nismo doveli k svesti sebi tu činjenicu da je jedan takav čin već 13. aprila počinjen. Što znači da kad su ušli u Jugoslaviju, ja mislim da su okupatori imali jasnu predstavu da genocid u principu treba počiniti. Da, samo jedna kratka upadica, ali sad ste me povukli. I niko ne zna, ovo sam htio da kažem, niko ne zna o tome zapravo šta se 13. aprila dešava. A zašto ne zna? To je karakteristika našeg odnosa prema žrtvama, prema našim precima, našeg nemara, brzog zaborava, nepoštovanja i tako dalje. To nas košta kroz
ceo vek, čini mi se, a možda i ranije. Ali to je neka druga isto velika tema. Mi to u Matici pokušavamo isto da reaktualizujemo. Mi smo otvarali više prostora za razgovore javne o tome, predavanja i tako dalje. I iskreno se nadamo da ćemo pomoći da se prosto ta svest podigne na jedan mnogo više nivo. Mi to moramo, znači kao stradalni narod, mi smo obavezni da tu svest kod sebe prvo razvijemo, a onda da i međunarodnoj javnosti to jasno predočimo. Mnogi ljudi su već pokušavali nešto da urade, ali nam zaista nedostaje jedna dobra organizacija u vezi. Nedostaje nam i samopoštovanje. Jeste. Koje, mislim da mnogo njih je upregnuto da radi na tome da ga izgubimo i ono malo što ga imamo. Samo evo na kraju da se vratimo na Srpsku. Imam još jedno kratko pitanje pa da završavam. Da, sa zadovoljstvom ću odgovoriti na to pitanje. Ja mislim da, bez obzira što potezi predsjednika Dodika mogu ponekad onako izgledati grublje rečeno nego što bi neka diplomatska finoća to volela, ali ja mislim da on stvari dobro postavlja. Zaista treba pre svega unutar Bosne i Hercegovine, pa onda i čitavog prostora ovde južnoslovenskog, balkanskog, pa i evropskog, reći otvoreno, Republika Srpska jeste u Bosni i Hercegovini, ali to nije bezdostatno, nije bezuslovno. Dakle, može ostati pod uslovom da budu zaista korektni odnosi prema Republici Srpskoj. Kako takvi odnosi izostaju jako dugo, mislim da treba držati stalno otvorenim pitanjem pitanje izlaska i onda već vidjet ćemo šta i kako dalje. Ali to je sad stvar one real političke procene. Kad je pravi trenutak, pošto Dodik, koliko ja vidim, ima jedan instinkt politički koji je vanserijski, on ima čini mi se, tu sposobnost da državotvornu svest ugradi u i te poteze, dakle, koje u momentu nastaju. Ja nekako verujem da će uspeti da nađe taj trenutak i da to ne eskalira do neke mere koja može biti pogubna po nas. Voleo bih da tako bude. Da. Iako nisam bila obožavatelj lika i dela gospodina Dodika, u principu konvertite ne obožavam, on je od jednog zapadnog prešao na ovaj naš teren. To je druga priča. Nemojte zaboraviti, niko nije za organizaciju crkve učinio kao što je to Sveti Pavle. Jeste, upravo ste, ali tako je kako je. On zna i onu logiku dobro, a zna i ovu. Ali da vam kažem, to je vaša ravničarska tolerancija, ali da vam kažem nešto, mislim, kad ste pomenuli taj njegov uslovno grubi nekad nastup, pa ja mislim da ga ovakav svet sileđijski koji se okomio na nas zaslužuje i da oni zapravo jedino razumeju taj jezik. Znate, ako im se stalno povlađuje i povlači se, pa mislim gde ćemo stići, Nadu Ciganliju. Mislim, to je to. E sad, na kraju. Ali znate, treba vladati onim drugim jezikom dobro, pa finom svetu na fini način objasniti ono što će... A gde ste videli fini svet koji vas okupira? I koji vas kolonizuje i koji vas ubija. Gde ste videli tu fini svet? A uglavnom se takvim svetom i Dodik i svi imaju Dodika. Doći će vreme kad će se na jednom finom stolu sa čovjekom onako rešavati o nekim pitanjima. Daj Bože. I daće Bog da mi imamo dovoljno snage da sve to izvedemo. Daj Bože. Poslednje moje pitanje, više kao profesor, obraćam se više kao profesoru na fakultetu. Objavljeno je povodom ove stogodišnjice Velikog rata, dosta knjiga, ne možda dosta, ali eto, jedan broj knjiga o tim dešavanjima. Imam utisak, nisam sve iščitala do kraja, nisam recimo Vladušića pročitala, to bih htela. Imam utisak da ni to nije dovoljno i da možda taj ugao gledanja u tim književnim delima nije do kraja, kako bih rekla, ne izbalansiran, nego do kraja istinit. Šta vi kažete? Pa mislim da ste sigurno u svojoj sumnjičavosti u pravu. Mislim da je to potpuno otvorena tema. Ona može da doživi bezbroj aktualizacija i morat će da doživi ako imamo onu vrstu samopoštovanja koju ste pomenuli maločas, koja svedoči pre svega o kulturološkoj samosvesti. Ono što je za
uobličavanje našeg bića učinio Prvi svetski rat, to će ostati apsolutno za večita vremena. Da, bome. To je prilika da preispitamo veoma često šta jesmo činili u prošlosti, šta danas činimo, šta ćemo u budućnosti činiti, ali takođe i šta nismo činili i šta ne bismo smeli u budućnosti da činimo. Čega je mnogo više od onog prvog danas? Treba uvek vagati i u svakom trenutku će se na novi način otvoriti perspektiva i zato mislim da je taj dijalog sa tom herojskom Srbijom, odnosno s herojskim srpskim narodom, nešto što je uvek lekovito. I za Crnogorce je lekovito, kao što je čitanje ovog Đidovog romana, apsolutno je lekovito za sve nas, ne samo za Crnogorce, nego i sve nas koji pokušavamo da promislimo šta je to srpsko biće i šta je to danas srpska kultura, odnosno srpski način mišljenja i srpska celina. Tačno tako. Da sam neka vlast kao što nisam i da sam u mogućnosti, ja bi svakoj kući u Crnoj Gori preporučila, odnosno poklonila ovu knjigu, ali bojim se da ona neće tako lako stići uopšte u Crnu Goru. Vidite, razne zabrane su na dnevnom redu. Vaša skepsa je na mestu, ljudi neki nisu poželjni, neke knjige nisu poželjni. Znate, sad će da se širi taj spisak koji će govoriti o represivnosti tog režima, koji nema sposobnosti da se suoči sa istinom stvari. Ali neće nas prečiti da o tome pričamo. Tako je. I ne sme. Njegoševski pokret otpora mora da počne da funkcioniše. Tačno, to ste dobro definisali. I jedna cigla u tom pokretu je svakako knjiga koju ste ovlaš pomenuli, koju pišete, završavate, a koju će, koliko ja znam, objaviti moja, naša izdavačka kuća, izdavačka Srpska književna zadruga u Crnoj Gori, jel? Treba da bude izdavač, je li tako? Jeste, jedan saizdavač. Saizdavač. Kad najavljujete tu knjigu? Pa, još samo ostaje neki finiš jednog vrlo obimnog teksta, upravo o Đidu. Da. I to će biti naslovljeno sa Istraga predaka. Istraga predaka, da. Ona knjiga je već prelomljena, samo treba taj tekst još da dometnem i ono će otići u štampu. I eto prilike da se mi opet vidimo i razgovaramo o toj knjizi i na tu temu koja je očigledno večna. Napred se rade. Hvala vam puno na razgovoru. Poštovani gledalci, bilo bi to sve za večeras. Sljedećeg petka novi sagovornik i neka druga tema. Laku noć.